Idemo iz prve. Ovdje na gajbi Zuki i Ivke. Pa kaže: ja znam, ona je stvarno žena od stila. I javi Bože samo koliko ila ima. Molim te izvini, da li znaš da plivaš? Jer ako ne znaš onda nisi dobra riba. Da li je od stila ili je od slina? Pogledajte kolika je ta guzica silna. Šta li ona jede, ja se danima pitam. Masno pečenje ili samo pilav? Juče sam je sreo na ulici kod žute. Rekla mi je čao, ali sam imao sluške. U jednom trenutku nešto mi je svuklo pažnju. Njen čale je nosio veliku svinju na ražnju. Skapirao sam tada da ona nije kriva, a skapirao sam sigurno ne jede pilav. Veče posle toga susreo sam je na Adi. Snimio u vodi gde muzare ladi. Oči mi se svađaju, sipao sam kapi. Da sam na njenom mestu kupo bi se ugradi. Kad sam se zapitao šta li joj otac radi, da li on vidi kako stvorenje gaji. U jednoj sekundi ta misao je pukla. Izašla je iz vode pa sline briše o rukav. I jao, pripala mi je muka. Bacio sam peglu, baba kaže kakav ludak. Jebene scene sad svi gledaju u mene. Dečurlija, dečaci, spasioci, a i žene. Žena od stila me baca u probleme. Gde god da krenem ja moram da je sretnem. Od tolike pegle hteo sam da geknem. Verujte vi meni ona izgleda ko medved. Ja, dobra fora, dobra fora.